Ne znam kako, isto se slažem, ali ovaj put ja da pastorim. Ok, sad nećemo se vraćati u prošlost, ono što je bilo, bilo je. Svi ste vi odlučivali, niko nije tu imao nekog svog favorita, tako da, eto, tak je ispalo kak je ispalo. Rupez. I tak je ispalo. Halo, hoće nam Mujka nešto reći? Neće. Ajde, on neki kaže. Mujka, evo ja neću pametovat, reci ti što imaš ljudima. Ništa, svaka čast, Adamo. Ok, imamo jedan pljesak za Mujku! Svaka čast, Mujka! Ispravka je jednim pljeskom, svaka čast. Ajde da vidimo u finalu bit. Ovo ruke gore, gdje je atmosfera, ajmo. Rekao sam ti neće, pusti neki lebaj piš. Sada ću te trito posrat put groba, shvati kujo, ja ti nisam jopa. I znaš da posle mene bićeš bogalju, sada ja ću uzet pekar, ti uzmi medalju. I malo greštiš, zvučiš ko Madonna, a prije pičko da bi te sretala i ona. Nemoj bilo, sada ću te zgazit i onda ću ovog šipca je jebeno tu slavit. Vidiš ovaj dečko živac, tu mi je na kari. Mi smo tu svi s ekipom, ali on se papučari. Nemoj mi tu pričat, strapom po klubu, gledaj kako mi popušiš kitu kao pljugu. I fakat ne znam, prije da je kvica. Ja sam buraz debel, al ti smedaš kao vizalica. I nemoj grija, ko će tu te sjebat. Možda ne mreš ovaj nikak na buraz pičko betla. I samo gledaj, nosit ću te zbine. Pičko moraš znat da on ovdje ti pogineš. I sada gledaj kako ću te ja utišat. On treba 2 sekunde pa počne repa, za to vrijeme ja odem pišat. Imaš dugu stanku, nemoj me jebat, podsjećaš me na blanku. Zato ne možeš odjebat u troskoku, pa kao ona pičko na karu preti u stoku. To je to. To je to. Živac je spreman. Pit je spreman. Ajmo! Kažeš isi jopa, buraz nema beda. Sine moj, ti si gori od njega. Kaže ja sam izalica ili možda bombon. Nije bed, sine, ti izgledaš kao kamion. On je došao sa ekipom pa se ufuro, a ja ću ga dobit makar sam došao samo s surom. Evo tu je on, Volovčan ukratko, isti kurac gora moram betat s Petrom Grašom. Bolje biti stajalo ime, djevojka sa sela, ima on i curu, cura zove se Čuhela. Pa eto zovi njega da ubijemo bojicu, ma nabijem i tebe i cijelu tvoju volovčicu. Ok. Kako vam se sviđa ova publika da vas čujem? Dobro. Ok, znači, sada Živac ide prvi. Druga runda, let's go! A 50 Cent jebote, ono kurac. Prije da ubija rimom šatro MC strašan, al klik se čuje samo kad je pištolj prazan. Zauzeo si pozornicu, ajde odi doma, kad se stane na vagu vidi svoj broj telefona. Znate, nemoj mi spominjati Joku, završit ćeš kao on, sada slušaj kako tere mikrofon, trga flow, a ti priješ da si kao nešto tu, nešto posebno. Zajebo sam si. Bacam jedan flow, brije da će ga to izvući, gdje su njegovi Volovčani, ajde gubite se kući. Znam ja da vama klik jako dobro repa, al vaša će zvijezda večeras pasti sa neba. Opet ne znam za kaj je ovo, drobim iz najbanci, al večeras nikako nemam inspiracije, izbrijem da ću izgubit, makar nije bez. Ne treba mi nagrada, ne treba mi medalja, ne treba mi ni pokal, najbolji sam u ovom, ja to i onako znam. Ok. Čuli smo Živca. Ajmo sad čut šta ima Klizbri za to.
čast jednom i drugom Boros, evo, mišljenje. Vruć mikrofon, materno, mene ste ove dali, a? Dobro, ja svoj držim tu, Boros, ja ne. Ovo je kaj iz pečenjare. Ko tama, ko tama? Ljudi, jel vam se svidilo ovo što ste čuli sad tu? Jel vam se svidilo ovo tu? Ropez. Pa sad Se nije svidilo baš. Ovo je bilo dobro. Ok, Boros, čuo. Kaj ste stvarno braća ili samo ovak, kod srce? Kako dobro, mogu ja malo, a? A treba. Buga Luga, ajmo malo buke za živca! Ok, mislim da je to. Isto, dobro. Pričamo puno. Ajmo, ti si bio prošli put, ti si bio drugi, idemo sad ovim redoslijedom. Dombe! Ko bi predali kamo me ime? Evo ovako, ja bi dao svoj glas kliku. Odmah Iz razloga. zato. Najgore piće buble, hoće mutne skine da smo ljube, rušne muske, produkte uzme mutne poznaš. Kasni sve to što poznaš, dolazi novo stranje na troj. Rekla se jeo, on baste roka, on sad kontaš što znači. Nočno pucam, popuštam, popiše će me usta. Ruslet momentalno, ja sam rusan, mutam pogon pa. Meni sam ga kućka, šatro, ajmo, najsam zakro. Priroda smijel ne jebe plastiku sabro, zakro. Piše vam novi gazda, svakodnevni luk, to mi je odjeća rada. Mače duše nisko, meni si, jebeš u djelo, ovo sam biro sam, nije odabrao djelo. Konzumirao ovo, ko to nimo nada djelo. Na muku se više nego holdek na jelo. Imam tisuće stvari za reći, na ulici sam repom, vokabularni čak i žešći. Imam toliko riječi ko mršnje mjelci, ko penzionarno metafore pravim djeci. Fakti sve to što poznaš, dolazi novo stranje na kroj. Ekskluzivno, Dombe i Jopa, odsad, kontaš to. Kuba preko plita, aj da čuješ raj. Idete na mene, ja bubnem kod rukom, majče ste držim ravnotežu u repu dritokom. Nemam pune u džapu, ali opet kuje ne nastavljaju. Ne nemam vremena, uzimam sve. Znaš kako je sad i kada ubije bini, sve ga mrtva, zajedno biti. Moj kurat, nema ništa priča, ne slušam kurat, radim da naprotiv, oči ste me dobi opa. Neću me sad kad kao u kod, ti znaš da stvar je bomba kad smo oni. Pazi se, tvoja mala voli da se uvodno krizi. Sve da najde kriće u kupu ladito. Ne vedi da rada, kreće se ko fartom. Ti ne vidiš sve pičko, a ja vezam ti za vratom. Ti reci da sam vakat, jer opet kontra napad. Nisam stao nikad, ne žuni sada. Ajmo, i sve to što poznaš. Dolazi novo sranje na kroj. Ekskluzivno, Dombe i Jopa, odsad, kontaš. Znači kontra,